Dobar dan i dobrodošli na maturski ispit, odnosno maturski koncert kandidata Milice Stanisavljev. Ona je na odseku za klavir u klasi profesorke Olivera Jankov. Pročitat ću program koji će ona večeras da izvede. U prvom delu koncerta svirat će Preludium fugu Az-Duru Johana Sebastijana Baha iz prve svetske dobro temperovnog klavira. Zatim sonatu u C-duru po Hobokenu 16/50 od Jozefa Haydna. Stavovi su Allegro, Adagio i Allegro modo. Zatim će uslediti kratka pauza. Odsvirat će nakon toga etidu u C-molu Nikolaja Nepnera, Preludium broj 3 Largo Dušana Radića, zatim intermezzo opus 26 broj 4 Roberta Šumana iz ciklusa Bečki karneval i etidu opus 15 broj 6 u Gis-molu Sergeja Borkijevića. Zamolim da bi vas samo da uključite malo mikrofon. Izvali minutu.
saopštim, komisija mi je saopštila ocenu, tako da mogu da saopštim na instituciji. Položila se i imate svi pisao odličan 5, tako da tražite. Čestitam ovom prilikom profesorki Oliveri Jankov, koja je u stvari u čijoj klasi Milica. Nažalost, profesorka Olivera iz zdravstvenih razloga nije večeras sa nama i to nam je svima stvarno jako žao, ali verujem da je njoj ipak nekako najžalije, ali zato je tu jako mnogo kolega, jako mnogo profesora, klavira profesora i sa drugih odseka, svojih drugara, učenika i to je stvarno sjajno i bravo za njih i čestitam i da sam ovo još zahvalna što su svi došli. Moram da pohvalim Milicu Stanisavlje, koja je zaista nama jedan važan učenik u ovoj školi, učestvovala je, osim što je jako talentovana za muziku i jako muzikalna, jako stvarno je nastičan maturski ispit. Posebno je drago, recimo što sam čula i Dušana Radića, koga sam imala priliku da je pozvala kad sam stala na profesorki Milice Darić, pa sam imala tu priliku da svim pijem kaficu kao da sam drugari, pa mi je zelo drago da čujem na njegov kompoziciji, a svakako mi je jedan od omiljenih kompozitora, srpskih kompozitora, tako da hvala ti na tome. Sada da kažem, Milica je stvarno izuzetan đak bila ove škole i stvarno ima sve odlične ocene, ali osim toga, kažem što je talentovana za muziku, ona je pokazala još neke sposobnosti i talente u našoj školi, odnosno ona je odličan govornik, ona je često nastupala kao voditelj na našim koncertima, često je znači vodila koncerte, također je često išla na televiziju samo da predstavlja našu školu kao član parlamenta đačkog, a ove godine je bila i predsednik đačkog parlamenta, istakla se i humanitarnim radom, znači izuzetnim nekim koncertima koje su organizovali oni kao parlament, tako da još jednom bravo. Govornik, pošto u ovom trenutku sam ne znam šta da kažem. Vola bih da vam se zahvalim svima koji ste došli večeras. Zaista mi je drago što vas vidim u ovoliko broju, očekivala sam pola sala, kako da kažem. Vola bih da se zahvalim direktorici, naravno, i pedagogici Slavici Stojanov, zato što su uvek bile tu za mene. Dođite. Možete naći da se obratite.
Izvinjavam se. Milica je stvarno kompletna ličnost. Dokazala se u raznim poljima, sve rečeno i mislim da je ostavila pečat u ovoj školi i pamtit ćemo još dugo, nedostaje će nam narednih godina. Hvala. Profesorima sa teoretskog odseka, profesorki Dragan, Damjan i Senki, zato što su mi mnogo olakšale pohađanje dva odseka, iako nisu morale, zaista hvala vam, dosta mi je značilo. Molila bih moju razrednu, da izađete. Zatim bih zamolila profesorku Tinu Nikolovski da izađe. Pre 11 godina primila u svoju klasu i zaista mi je čast što ste mi ispratili moj rad do kraja. Zaista vam hvala. Pošto njena profesorka dugogodišnja Olivera, nažalost nije ovde, ja bih se obratila, evo sada kao njena profesorka u poslednje nepune 3 nedelje. Ona je krenula, kod mene upisala muzičko zabavište i bila je u mojoj klasi od prilike godine i po dana dok nisam otišla na trudničko bolovanje. I na kraju je ostala kod Olivere, su se jako lepo sklopile, u njegove klasu osvajala nagrade kao mala pijanistkinja. Međutim, izgleda je sudbina tako htela da i završa sada kod mene. Ja sam bila počestvovana što sam imala priliku da radim sa njom i stvarno sam uživala. Drago mi je, ona želi da postane nastavnica solfeđa. Nadam se da će uspeti u tome, da će biti samo srećna. Solfeđa želim da postavim zbog moje profesorke Katarine. I na kraju voljela bih da se zahvalim mojoj profesorki Oliveri, koja nažalost večeras nije mogla da bude sa nama, ali ostavila me je u dobre ruke profesorke Tine i mislim da bi bila zadovoljna.